ne znaju. Ja nisam rekao da oni ne znaju za to. Nego da nisu bili direktno uključeni. Pa šta znači direktno uključeni? Nisu šta, sadili, brali, pa zato što, sušili travu? Evo sad ću da vam poredim. Sad vi pratite poređenje. Kako Dijana to voli da radi. Što bi ona rekla, rođače. Ja se izvinjam na takvim izrazima, ali... Ima ona serija Narkos. Pa sad ljudi poveruju da je fikcija. I onda neko uđe, kao ja, pa pregleda, čita neke knjige o tome, i potvrdi se da je sve ono što u seriji, to posebno u ovom delu Narcos Meksiko, potpuno istina. Postojala je služba meksička, DFS se zvala. Veća je od naše BIA bila po broju radnika za 10 puta. Bukvalno 10 puta, 40 i nešto hiljada radnika. Saradnika 2 miliona. Znate za koliko je uništena ona? Za 3 dana. A znate zašto? Zato što je se DFS bez znanja predsednika Meksika rešila da napravi najveću u istoriji, ovo je najveća u Evropi, a to je najveća u istoriji plantaža marihuana. To je DFS pravio. Znači, ne predsednik Meksika. Znači, imamo UDBA i predsednika Srbije Aleksandra Vučića, imamo DFS i predsednika Meksika tada. Taj predsednik Meksika nije bio direktno uključen u ovo, a DFS jeste. Jelena Zorić nam to priča. UDBA je napravila ovo. Ali predsednik nije ništa kriv. Predsednik nije direktno učestvovao u tome. Možda je on znao, to ne znamo. Ali nije njegov brat i on, po onome što je Jelena Zorić otkrila, on nije uključen u to. Mnogo je bitnije ko bre vama dozvolio da vi uopšte pomislite da možda pravite plantažu marihuane. To je to. Meni je tako veliki posao da nema nikakve veze sa njima dvojicom. A zašto bi imao? Zašto bi imao? Da. Zato što ja ne verujem da može da prođe neki veliki posao, da nema veze. Ajmo da se bavimo hipotetičkim stvarima. Hipotetički čovjek zna gdje je sagrađen WC, zna ko je bio na protestu, zna ko je Mira Lutkarka, zna do najsitnijih detalja sve gdje je šta izjavljeno, sve to, a da ovo ne zna, u tom je teško. Ali znate kad Aleksandar, to je upitno jako, Aleksandar Vučić kaže ja znam svako selo na Kosovo, ne zna gdje je moje selo na Kosovo. Evo, ja znam da ne zna. Evo, ja bih hipotetički stavio ovako. Predsednik ste jedne države koji je u jako velikom problemu, finansijskom. Morate da dajete da bi ostajali na vlasti, morate da dajete šakom i kapom penzionerima, sećate se povećavanje penzije, kada je korona morate da dajete po 100 evra, po 100 evra, po 200 evra, po ne znam koliko mladima, morate opet da povećate penzije da bi opet i penzioneri preživeli. Sledi ova kriza zbog Ukrajine i tako da je... Sada je to spodinuti kredit? Ne, samo malo. Ali vi u budžetu, vi imate taj budžet, kakav je takav je, vi morate ili da podižete kredite i ponovo zadužujete zemlju, a imate drugu stvar. Vi imate jednu službu koja može sama da se, ne morate da im dajete pare iz budžeta, mogu sami da se finansiraju. Naprave svoju plantažu marihuane i oni se sami finansiraju. Eto zašto bi to bilo prihvatljivo nekom predsedniku države. Jel me razumete sad? Znači, imate samo finansirajuću službu koju treba da plaća država, je li tako? I treba da ih plaća jako veliki novac da im daje za to. Znači, tamo je plata vrlo visoka. Morate da ih opremite. Što bi ih vi opremali kao država kad oni mogu da se opreme? Naprave plantažu marihuane, prodaju marihuanu i kanabisovo ulje i zarade da bi mogli da funkcionišu. Kako je 1997. funkcionisao ISO? Se sećate, malo ste mlađi, ali sećate, iz onog filma ISO je imao dva helikoptera koje vojska nije imala u tom trenutku. Dakle, ona ruska, kako ih zovu, leteće tvrđave, čini mi se. I imali su, jedini u državi su tada imali hamere, kao, mislite da im država to kupila? Ne, lepo su kupili sami. Pozove ih babo, Fikret Abdić da ratuju za njega, oni odu, odrade posao, dobiju pare za to, pa kupe sredstva za jedinicu. Pa rade malo drogu, pa naprave zemunski klan, pa rade s njima otmice, pa uzimaju pola para za sebe, pola za drugi. Jel shvatate sad priču? To je ta UDBA i Jelena Zorić, svaka je čast što je ovo izjavila, ali ajmo da se bavimo time. Dakle, ona je konkretno nama dala ko je bio u kontaktu sa Predragom Koluvijom. Aleksandar Vučić je bio ko od političara, mora da brani Jovanjicu iz drugih razloga. Zašto će ti na kraju, kad ih saterate u šćošak, te velike stručnjake i te velike ljubitelje Srbije, patriote sa značkama, a u stvari kriminalce iz UDBA, da dođu i da kažu, pa čekaj, pa i ti si znao za to.
Znao si, nisi uzimao pare, ali si znao za to. Zato se sad, zato je ta sad državna priča, mi imamo podeljeno potpuno, mi imamo nikad podeljenije, dakle čak i oko Sava Male nije bilo ovako, ovo je sad nikad podeljenija država. Vi imate Dijanu Krkalović koji izađe kao port parol te UDBA i dolazi i govori da će te, ja je zovem UDBA, to je ta kriminalna hobotnica o kojoj govori Milan Verujević, o kojoj govori bilo ko, o kojoj govori njihov Sretko Kalinić. Dakle, oni pošalju Dijanu Krkalović da ona kaže nepošteni policajci u Srbiji, njih 10%, oni kvare sve među njima, nepošteni policajci Zdravko Rajović, Stovan Milenković, Milan Dumanović, a onda kaže to su oni koji se najbolje prepoznaju po tome što imaju nenormalno mnogo para. Ja vas pozivam ako imate mogućnosti bilo kog, koji medij u Srbiji, dakle od ovih režimskih, slobodno dođite kod mene da vidite gde ja živim, šta vozim, Zdravko Rajević gde živi, šta vozi, Momčilo Vidović čime se bavi i Slobodan Milenković. Pa onda ako mi nemamo te pare, a prepoznajemo se po tome što imamo toliko para, znači mi smo ovih 90% poštenih. Oni dele Srbiju na Jovanjicu za i protiv Jovanjice. A tu nema podele, tu moramo svi da budemo na jednoj strani. Neko je mislio, što Jelena Zorić mnogo, mnogo dobro kaže, što ću sad početi stalno da citiram, dakle, niko nema pravo u ovoj državi da se kriminalom bavi u ime države. Ako hoćeš da se baviš kriminalom, skini službenu legitimaciju sa vrata i budi kriminalac. Pa makar postao i Brano Mićunović. Brano Mićunović je nekad nosio tu službenu legitimaciju. Sad znamo ko je. Ali nemaš pravo u ime države da ti budeš, da se baviš kriminalom. Država nema para. Dakle, država nema para. Ide kriza. Nemamo čega da napunimo budžet. Mnogo se nakralo ljudi. To se rešava drugačije. Ti koji si na vlasti, siđi s vlasti. Jer si nesposoban. A ne možeš da puniš budžet iz crnih fondova. Kažu, pa znate, to radi Amerika. Pa ko je tebe ubedio da si ti Amerika? Ko je tebi uopšte... Ko je tebe ubedio da si ti Amerika? Dakle, mi imamo jedan sistem tako iskvaren, dakle, na ovom malom, da se vratim ponovo, na ovom malom jednom primjeru gde čovek kaže ja hoću da se definitivno utvrdi da ja radim drogu ili ne. Vi imate 5 godina čoveka koji sedi u žandarmeriji za koga govore da je on kriminalac, da radi drogu, a on i dalje prima platu od građana Srbije. E, vi imate takav sistem. Mi se samo borimo da se konačno utvrdi ta jedna istina, jeste ili nije. I da se policija uvede u jedan jedini sistem u kom sme da bude, a to je zakon. I ne samo policija, nego sve službe bezbednosti. Dakle, vi ste juče imali jedan frontalni napad kriminalca, koji se zove Dijana Krkalović, na policiju. Dakle, ona je izrevoltirana što je oterana iz policije. Ona jeste verovatno bila u onim kontaktima sa Slobodanom Milenkovićem, ali Slobodan Milenković je dalje policajac, ona nije. Ja sam policajac, ona nije. Zdravko Rajević isto, ona nije. Ona bi sad volila da se vrati u UDBA, možda će i da i vrate do gore. Ali za sad je verovatno, koliko ja shvatam iz ovoga što ona izjavljuje, njihov spodnji saradnik. Samo im kažem da im je vreme odzvonilo. Sukobili su se sa nekim, ne znaju odakle će da im taj krene i šta će da im uradi. Vi da pravite najveću plantažu marihuanu u Evropi, nećete. Ima ih još po Srbiji, tek će da se otkrivaju, ali nećete time da se bavite. Neko vas je mnogo, gospodo, zajebo, moram da kažem takav izraz srpski, kad vam je rekao da to možda radite. Znači, to se nekad radilo, postojala je ta stara UDBA, ja ću na jedan primjer da podsjetim i kod vas sam ga spomenuo, ali najkraće moguće ću. Ulazi roba, ogromna kompozicija vozna koja ide negde preko Grčke i preko grčkih luka, dolazi sa Bliskog istoka, vozi robu, tu je svila unutra u ogromnim količinama, u ogromnim tonama, ide za zapad Evrope. Kad stiže u tu zapadnu zemlju, oni otvaraju taj voz, odnosno tu kompoziciju celu, tamo imalo ne znam koliko vagona, tamo se nalazi kamen. Na osnovu ispitivanja kamena, posle godinu dana, se utvrđuje da je voz, da je kamen iz Slovenije, da je voz stao na pola sata i da je praktično čitava UDBA upošljena tada bila da povadi to kamenje iz, pardon, da povadi tu svilu, da proda, da uzme pare sebi, a da stavi kamen. I onda je SFRJ morao da plaća penale za to sve.
Lepo su rekli, aj sad ćete da vratite tu svilu do kraja. E, time se naša služba bavi. Oni misle da su bogom dani da mogu da se zezaju sa ljudima iz Srbije. Zašto je spin oko... Evo ovako. Andreja Vučića, samo taj spin je jako bitan, ono što ste... Da li je spin, to još nije utvrđeno, to je samo jedno... Šta nam Jelena Zorić kaže, ja opet tu verujem, zašto verujem u sve ono što je ona rekla. Jer nema razloga da što bi Jelena Zorić lagala. Taj isti spin koji je vrlo sličan sa ovim koje ona govori da je spin, dakle da je Andrej Vučić tu uključen, ona govori da je vrlo verovatno taj spin krenuo od Mirka Škera. I da je to namerno puštena kao informacija da bi 2 godine o Jovanjici se govorilo kroz Andreja Vučića. Jer kada vi govorite o bratu predsednika, vi ne vidite ono što je suština. Vi ne vidite da je to državna priča državne službe. Lakše vam je da govorite Andrej Vučić je to sve organizovao, a službu ne dirate. Najlakše je kad imamo konkretne imena. A šta je Jovica Stanišić rekao, se sećate? Nebitno nam je ko je na vlasti, služba ostaje. Tako rekao. Aleksandra Vučić i Andrej Vučić su sad. Sutra odu, dođe neki Đilas. Pa šta njih briga? Služba ostaje. Samo nemoj da dirate službu. Dirajte i Andreja Vučića, Aleksandra Vučića, i Danila Vučića, i Đilasa, i bilo kog političara. Nemoj da mi diraš službu. To je njihova poenta. E, to je... Zašto ja povezujem sa drugim spinom? Sećate se Morovića i Kokošaka. Neko je toj političarki došao i dao neke informacije. Znaš, ovde se radi droga. Pa te onda ona izađe, a tamo su kokoške. A radi se na nekom drugom mestu. Sjajan spin, da bi mogli da dođu da kažu, evo, ova laže, ovo ono. Tako, time stvarima se bave, ljudi se uče za te stvari u tim obaveštajnim službama. Svatate, ja sam imao na više školi, ne ja, nego svi mi koji smo studirali, imali smo predmet državna bezbednost, tako se zove predmet. Ja sam položio taj predmet, ne znam šta sam dobio, 8., 9. Uglavnom, učili smo... I o najvećim službama sveta, Evrope, učili smo kakve su te, šta su agenti, šta su dupli agenti, šta su provokatori, šta su ovo, šta su ono. Dakle, to se uči. I oni znaju gde i kome treba da puste vest. Neće oni Milanu Dumanoviću i Novom političkom sindikalnom savezu da dođe da nas lažu s glupim pričama. Jer mi znamo da provalimo ko je ko. A će da odu nekom političaru da kažu, znaš, Andrej Vučić je uključen u Jovanjicu, a mi ćemo na 6 ostalih mesta u Srbiji da nastavimo da radimo. Vi se bavite sa Andrejem Vučićem, a mi ćemo da prodajemo robu sa drugih lokacija u Srbiji. Da me sad malo bolje razumije.